svima, moje ime je Jovana i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam vam spremila jedan drogerijski haul. Znači, nalaze se proizvodi i iz DM-a i iz Lilija. Neću da snimam sad pojedinačno jer iz Lilija sam kupila samo par stvarčica, tako da ću to sve svrstati u jedan zajednički video. Počet ću sa stvarima iz Lilija jer, opet kažem, ima ih manje. Tako da ću vam odmah pokazati te stvarčice. Prvi proizvod je ovaj DAV gel za tuširanje, limited edition je. On je sa aloe verom i ružinom vodom, 250 ml, i košta sada na akciji 225 dinara, s tim da dobijate 80 cvetića za one koji su u njihovom klubu. Jako lepo miriše. Ja sam iskreno mislila da uzmem ovakav dezodorans, ali sam otišla bukvalno pred kraj radnog vremena, a ja sam žurila, tako da nisam mogla da tražim sad po drogeriji dezodorans, pa sam uzela, eto, ovu kupkicu, baš mi se dopala. Vidjet ću, eto, kako će se pokazati, ima da ja iskreno DAV kupkice i volim. Volim njihovu i teksturu i mirise i sve, tako da ne sumnjam da će mi se i ova dopasti. Kažem, limited edition je, tako da ukoliko volite DAV kupkice i ukoliko želite da probate i ovu, trk i uzmite. Zatim, ono što sam uzela, eto, jedna random stvar, to je ogledalce. Ovako izgleda, na magnet je i jako lepa krem nijansa. Uzela sam je za onu moju torbicu iz New Yorkera, onu bež. Mislim da će super ići uz nju, mislim, onako neka banalna stvar, ali hajde, svidela mi se, koštao je 200 dinara. I nešto što je toliko hvaljeno, samo iskreno ja ne znam da li sam ubola nijansu. Ovo je na akciji u Liliju, stojala je na kasi i nisam, kažem, imala mnogo da biram, već sam uzela nešto što me najviše podsjetilo na to je ovaj Lumsov bronzer. On je u nijansi 0,2 amber, ima 9 grama i on je koštao 360 dinara, mislim, na akciji. Kažem, stojao je na kasi u onim korpicama. Tako da sam, eto, odlučila njega da uzmem. Imate i hajlajtere i ne znam nija šta, ali ovaj je toliko hvaljen da sam morala da ga isprobam. Iskreno, odlepila sam ovo, ali nisam isprobala još uvek njega. Evo kako izgleda. Možda se na kameri neće vidjeti toliko. Dobro, nekako mi je onako malo narandžast. Ne znam kako će meni stajati. Ali, a vidjet ćemo sve u svemu. Uzela sam i njega, tako da, eto, jedna stvarčica što se šminke tiče. Zatim sada prelazim na DM i počet ću odmah sa šminkom, odnosno kad sam već počela sa Lumsovim bronzerom, nastavit ću i sa ovim Rimmelovim Stay Matte puderom u kamenu. Ovo je moja nijansa 001. Ovo je baš onako svetla nijansa i birala sam njega. Trebao mi je puder u kamenu, dosta sam dugo onako razmišljala, dobila sam preporuku i za ovaj puder, tako da, eto, odlučila sam njega da uzmem. On je trenutno na akciji nekih 450 dinara, tako nešto, u DM-u, pa, eto, ukoliko volite njega, ukoliko ga koristite ili želite da ga isprobate, kao ja, na primer, uzmite ga sada dok je na akciji. Ja sam se onako razmišljala da li da uzmem ili ne, pa rekao, ajde, uzet ću ga, svakako mi treba, a na akciji je, tako da, eto. Zatim u DM-u dve stvarčice još koje sam uzela, to su ove navlake za WC šolju. Ja njih volim da imam u torbi, imam jedno načeto već pakovanje, pa sad sam uzela ova dva da imam čisto u zalihama, 100 dinara je cena. Bukvalno kada idete na neka putovanja, negde u nekim javnim WC-ima i slično, mislim da je ovo super stvar, pogotovo sada u toku ove situacije. Zaista malo je pakovanje, mislim da ima 10 tih navlaka. Tako da, zaista, eto, preporuke jeste 10 navlaka. Ja sam uzela dva pakovanja. Zatim nešto što sam videla bukvalno sasvim slučajno, nisam znala više šta da gledam, šta da uzmem, i prolazila sam u
tim delom gde su šamponi i maske i slično i naišla sam na ovu Sajos maskicu. Ona je trenutno na akciji 345 dinara kao i šamponi Sajos. Ja koristim ovakav šampon pa sam se odlučila da uzmem i nju kako bih vidjela kako ova dva proizvoda funkcionišu zajedno. Ona je za suvu oštećenu kosu i sadrži 300 ml. Miris je identičan kao miris šampona, ali ona mi je onako dosta gusta. Tako mi deluje. Nisam još uvijek isprobala. Jedva čekam da je isprobam i da vidim kakva. Ja kažem, na akciji je kao i ostali Sajos proizvodi, pa eto, ukoliko volite ovaj brand, obratite pažnju na tu akciju. Zatim sam uzela i moju omiljenu so za kupanje. To je orhideja i vanila. Mislim da je sada cena 79 dinara, tako nešto. Uglavnom, savršen miris, bukvalno. Ne znam šta čekate ukoliko niste isprobale. Obavezno probajte. Zatim još jedna so, ali nije bukvalno za mene. To je ova so za čišćenje sudopere lavaboa Kade. Ja koristim za sudoperu i meni je ovo fantastično. Oko 80 dinara je cena i imate i za toplu i za hladnu vodu. Ja koristim za hladnu uglavnom. Tako da, eto, isprobajte jer meni je sjajno. Dve maskice koje sam kupila i mislim da su obe na akciji ili ova nije, nisam sigurna. Prva maskica je ova od M-Beauty-a sa biljnim ekstraktima. Sad piše tu svašta nešto, ali uglavnom čula sam onako pohvale za ovu maskicu. Pa sam odlučila da uzmem, cena je 149 dinara i sad ne znam da li je na akciji ili nije, iskreno. Sećam se uglavnom cena proizvoda svih, znam da je ona 150 dinara, ali ne znam da li je na akciji ili nije. Sve o svemu, mislim da ću snimati video i sa isprobavanjem M-Beauty maskica, tako da sam uzela nju. A uzela sam i još jednu, čije pakovanje mi je onako bilo interesantno, providno je skroz. Tako da možete da vidite i maramicu koja je unutra. Također M-Beauty, ovo je maska za hidrataciju sa Madonna Lily vodom, tako nešto. Uglavnom, ona je bila 139 dinara i bila je na akciji, sećam se toga. Znam da imate i kao sa ružom ili ružinom vodicom, to je kao anti-aging. I ne znam, imam onako još par različitih, ja sam se opredelila za ovu i ovu, iz nekako kao drugačijih linija da uzmem. I videla sam još onako neke one crne u crnom pakovanju, pa ću uzeti verovatno 5-6 iz različitih tih, hajde kažem, linija za moj tip kože, pa ću, eto, tako isprobavati, jer ih imam baš dosta. Iskreno voljela bih sve da isprobam, ali ono, neke nisu za moj tip kože i zašto bih sad kupovala nešto što mi se verovatno neće dopasti i neće odgovarati mojoj koži. Zatim, jedna onako interesantna stvar koju sam vidjela pre možda nekih mjesec dana i manje, u jednom od Lilija, DM-ova, ali nisam uzela, ne znam zašto, a sada sam uzela ipak. To je ovaj roller. Ja ovakav samo veliki koristim u teretani i zaista prija, ali ovaj je mali, bukvalno, evo za što možda se koristi, znači za stopalo, za ovakvu ruku, nogu. Sve u svemu, on je koštao 339 dinara, ja mislim, uglavnom oko 340. Dosta je čvrst, ovakve stvarčice su baš jake. I uglavnom ja sam ga najviše kupila zbog stopala, jer radim posao koji radim, dosta stojim na nogama i meni noge, odnosno stopala, najviše trpe, tako da mislim da će mi ovo biti onako baš relaksirajuće posle nekog kućnog tretmana ili tako nešto, da opustim stopala. Bio je ovakav crni i rozi, ali onako rozi mi je bio slađi, pa rekao hajde njega da isprobam.
Mada mislim da će mi odgovarati, da će mi se dopasti. Jedva čekam, bukvalno ja sam jedva čekala da snimim ovaj video kako bih vam pokazala i onda počela i da koristim. Imam još par stvarčica. Jedna od njih je ova krema za depilaciju. Prvi put ću ovakav proizvod isprobavati. Imala sam od Evelina što sam dobila ovakvu vrstu proizvoda, ali dok sam ja smislila da koristim, već istekao rok trajanja, tako da nisam koristila. Uglavnom, ova kremica je sada na akciji 199 dinara, pa eto, ukoliko volite ovakve proizvode, koristite, obezbedite sebi zalihe sada dok je na akciji. Uglavnom, ja sam za ovaj proizvod čula od mnogo devojaka i na Instagramu i na YouTube-u i odlučila sam da isprobam, pogotovo sada dok je na akciji. Vidjet ćemo eto kako će se meni pokazati, kako ću ja biti zadovoljna ili neću, vidjet ćemo. I javljam utiske svakako čim je isprobam. Jedna stvar za šta sam dobila preporuku i uzela sam jer mi se miris maskice koja je iz ove linije baš dopala. To je ovaj šampon za kosu Copacabana. Koristila sam ovakvu i maskicu za lice, ali znate da mi se nije dopala. Imate moje utiske u videu isprobavanja maskica, odnosno isprobavanja balea maskica. Ovo je šampon za kosu Copacabana, 300 ml. Ograničene su količine, tako da, eto, ukoliko vas interesuje, kupite svoj. Za svaki tip kože je kose sa egzotičnim mirisom tropskog cvijeta. Meni je onako malo i slatkasto miriše, tako da ne znam, evo, iskreno kako će mi se pokazati. Meni su onako okej ovi njihovi šamponi. Trenutno koristim, kažem, ovaj Sajos naranđasti, ali sigurno da ću u nekoj bliskoj budućnosti probati i ovaj, pa vam javljam utiske kad isprobam. Kada smo kod šampona, imam još jedan šampon koji sam planirala baš dugo da kupim, ali nikad onako nisam obraćala pažnje na njega. I sada baš kad sam prolazila pored šampona, rekao hajde pogledat ću ga, također jedan Balain. Ovo je šampon za dubinsko pranje kose, on je sa keratinom i mentolom. Jako lep miris ima, ne osjeća se mentol, apsolutno, znači onako ima neki svež miris, ali nije onako, ne znam. Uglavnom, za sve tipove kose je, za dubinsko pranje kose 250 ml, neki professional šampon za sve tipove kose. Uglavnom, isprobat ću ga, nisam do sada imala priliku da ga isprobam, a bio mi je bukvalno screenshotovan u telefonu i onako čekao je vjerojatno samo da obratim pažnju na njega. Tako da, eto, sad sam i njega uzela i jedva čekam da ga isprobam. Sad imam onako par šampona novih i sve bih probala odmah, ali nema se kad. I posljednji proizvod koji hoću da vam pokažem u ovom videu jesu ove ambalaže, odnosno ove kao plastike i neka punjenja za šta god. Imate dve ovako sa ovom pumpicom, iste su veličine i plastične su, onako malo jača plastika. Zatim imate ovu ovdje ambalažu sa običnim poklopcem i imate ovdje ove dve kao za grožđenu mast, tako nešto, te ambalažice od po 10 ml, ali tu na primjer može da vam stane krema ili tako nešto. Ja na primjer koristim kremicu koju ne treba uopšte mnogo stavljati na lice da bi onako imali za celo, tako da mislim da je ovo meni stvarno super. 400 dinara je u DM-u i ovo su ona putna pakovanja. Ovo je stvar zbog koje sam otišla jedan dan do DM-a, na kraju sam kupila sve, obratila pažnju na ovo nisam. Drugi dan odem, također ne obratim pažnju i tek kada sam došla na kasu pogledam onako kao šta još ima, šta bih još mogla da uzmem, kao i svaki put, i pogledam ovo. Tako da, otišla bi bukvalno drugi put i ne bih kupila ovu stvar. Ovo mi nije trenutno neophodno, ali nekako volim da imam i to je to. Ne znam, nemam mnogo, nemam naviku sad da
čuvam neke ambalaže od proizvoda i slično, i mislim da mi je ovo stvarno super, 400 dinara trajaće mi, tako da, eto, možda kupim još jedno pakovanje, pa da imam, eto, možda, na primjer, dečko i ja ili tako nešto, ali za svaki slučaj, pogotovo u avionu, ne mogu da se nose onako na originalna pakovanja, tako da mislim da je ovo stvarno fenomenalna stvarčica koju zaista treba da imate. To je to što se tiče od ovog, šta sam rekla, to je to što se tiče ovih proizvoda koje sam kupila i nadam se da vam se dopadaju. Meni je onako baš interesantan haul, jer ima svašta nešto zanimljivo što nisam do sada isprobala, odnosno većinu stvari nisam isprobala. Radujem se što sam uzela i par stvarčica šminke, odnosno ovaj bronzer i puder, jedva čekam njih da isprobam, zaista jedva čekam. Tako da možda će biti šminkanje i nekim novitetima, pa eto, ostavim ova dva proizvoda, šta meni se opadne na pamet, strašno. Možda ostavim onda ova dva proizvoda, svakako naručujem i tečni puder iz Avona, pa zaista možda eto, ostavim ova dva proizvoda da ih isprobam kada mi stigne i taj proizvod i da sve onako objedinim u jedan video. To je to što se tiče ovog videa i ovih proizvoda. Nadam se da su vam se svidjeli i ukoliko ste probali neki od ovih proizvoda, pišite mi slobodno u komentarima. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte, pretplatite se na kanal obavezno, vama to ne znači ništa, jedan sekund bukvalno meni mnogo znači, a ne naplaćuje se. Tako da eto, učinite to sada. Ukoliko niste zapratili moj Instagram profil, ostavit ću vam u opisu, pa eto, pogledajte i njega. Ukoliko želite možda neku nagradnu igru u nekoj bliskoj budućnosti, slobodno mi pišite. Nešto ćemo organizovati. I to je to. Nadam se da vam se svidio ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!